Sviđa ti se, ne? A? Jebem ti crni. Zajebo se zakočio. Što zajebo, nisi? Nisam. Nije do mene, da je do mene. Bog oca jebo to. Šta? Bog oca, jel? Šta oca? Opet je ovdje. Hoće, ko će se vidjeti ovdje. Jel me dođi stale, izvez. Jebali te, Bog. Bravo, dobro, ovako vrti. Gdje je Milo? Šta će? Viće, viće. Sve se stvari ima noge, evo ćete ja u gustu. Bare na ti. Da leti kamion!